Sa nama je Svetlana Bilić, internacionalni fudbalski sudija. Svetlana, dobrodošla na Sport klub prije svega. Za početak, kako to da si se odlučila da budeš baš sudija? Mi živimo prosto u području u kome još uvijek važe neke predrasude da to nije posao za ženu. Hvala vam, bolje vas našla. Pa pre 15-16 godina otprilike sam se odlučila da postanem fudbalski sudija. Prvo iz čiste radoznalosti, drugo zato što su mi u familiji uglavnom fudbaleri, sudije i slično. A inače sam se bavila sportom od 6 svoje godine, bavila sam se košarkom, stonim tenisom, gimnastikom i drugim sportovima, nikako fudbalom, ali u tom momentu mi je bilo izuzetno interesantno da uđem u takve vode gde nema mnogo devojaka, gde nije mnogo zastupljeno kod nas, da bih napravila neki uspeh o tome i nadam se da sam uspela u tome. Kako se počinje? Možda ima tamo negde neka devojka koja nas upravo gleda, koja bi željela da bude sudija, a možda i ne zna kako to da uradi. Pa svaki fudbalski savez, svaka opština ima svoj matični fudbalski savez, kao i matičnu sudijsku organizaciju gde može da se prijavi na kurs za postanak fudbalskog sudije. Tako da vrlo lako. Znači, bitno je da se polože testovi, fizičke norme, sve ostalo dođe samo po sebi godinu vremena. A od toga do internacionalnog sudije pretpostavljam da je dugi naporan put. Tačno tako, to je mnogo teže, to je onaj najlepši deo, ali san svakog fudbalskog sudije koji želi da postane to, ali verujte da je potrebno mnogo rada, truda, odricanja, ulaganja, svega, ali je vrlo lepo kada se dostigne taj neki nivo, onda se ovaj sav trud i muke zaborave. Koja ti je negde utakmica ostala onako u nekom najlepšem sećanju? Pa za sve ovo vreme imala sam nekih preko 80 međunarodnih utakmica za nekih 10 godina međunarodnog iskustva. Od svega toga u suštini bilo je nekoliko utakmica, mogu da izvojim finale Univerzijade 2009. godine, to je Koreja i Japan, što je bilo vrlo interesantno. Nakon toga imala sam dva evropska prvenstva i oba puta sam bila u finalu, to je bilo kadetsko i omladinsko evropsko prvenstvo i u moru mnogo sudija iz Evrope isplivala sam i uspela da uđem u to neko finale i vrlo sam ponosna zbog toga i srećna i nadam se u budućnosti da ću da budem na nekom većem takmičenju, tipa seniorsko evropsko prvenstvo, a zašto da ne i neko FIFA-ino takmičenje, neko svetsko prvenstvo. Sada smo u Stanišićima. Kako tebi sa tvoje strane linije izgleda ovaj turnir? Ovo je nešto neverovatno, zaista organizacija je na vrhunskom nivou, iz godine u godinu je sve bolje i bolje, ovo je već treći turnir kako se organizuje ovde pod pokraviteljstvom UNICEF-a i UEFA i samim tim što su takve dve velike organizacije stale iz ovako jednog projekta, to treba da bude neki pokazatelj vrlo visokog nivoa i vrlo velike ozbiljnosti ovako nekog projekta. Sva imena koja ovde dolaze, koje su legende fudbala bivše Jugoslavije, pokazuju da je ovaj turnir prijateljstva u suštini jedan dobar put za budućnost i za svoje mlade fudbalere koji su ovde došli da pokažu šta znaju, koji se trude, fair play je na vrhunskom nivou, organizacije, sve od jednostavno jedan od najboljih turnira na kojima sam do sada bila. Da pređemo na jedno malo manje ozbiljno pitanje. Kako reaguju prvo dečaci ovde kada te vide pored linije, a drugo kako generalno ljudi reaguju? Da li ti dobacuju kao što se uvijek dobacuju sudijama? Prosto to je naš folklor. Dobacuju sudiju, psuju sudiju. Da. Pa, deca su vrlo simpatična sa nekim komentarima. Ako neko nije od njih imao prilike da im sudi devojka, njima je to vrlo interesantno i onda budu vrlo simpatični. Zaista, nijedan ružan komentar nisam čula. Prosto ljudi su navikli već godinama, nije to više ni tolika ekskluziva kao što je to bilo pre nekih 15 godina otprilike kada sam počinjala. Sada je to postala rutina i nešto što je sasvim normalno što se viđe na našim terenima. Tako da u suštini najnormalnije reaguju. Jedino su ova deca simpatična, kažem, koje nisu prvi put, ali sve je to vrlo kulturno i na jednom lepom nivou. Svetlana, hvala, vidimo se posle podne na terenu. Hvala vama puno, vidimo se u 15:30 na utakmici. Prijatno.